na jubilej 55 godina da ostvarimo sve ono što smo tražili što smo trebali. Hvala. Čast mi je što, pre svega u ime osnivača Narodne skupštine Republike Srbije, mogu da čestitam Dan škole, 55. jubilej, i da izrazim uverenje da su jubileji načini da se okupe oni koji zapravo sopstvenim osjećanjem emocija pridodaju zajedništvu, kolektivnom osjećanju, trajanje, tradiciju i nešto što je potrebno u svim segmentima života, posebno u obrazovanju i školstvu u Srbiji. U školu se to nikako ne može reći. Bilo je mnogo sluha još pre 55 godina da se zapravo oformi jedna institucija ovakvog tipa koja će zapravo potvrđivati rečenicu da ne za školu, već za život učimo. Ovo je škola koja zapravo uči kako u životu rešavati poslovne probleme i edukuje one koji to mogu da učine. Hvala. Poštovana predsjednice Narodne skupštine Republike Srbije, gospođo Đukić-Dejanović, uvaženi domaćini, dragi studenti, dame i gospodo. Imam posebnu čast i zadovoljstvo da vas pozdravim na ovoj svečanosti povodom obeležavanja 5,5 decenija postojanja i rada Visoke škole strukovnih studija Beogradske poslovne škole. Usled ubrzanog privrednog i ukupnog razvoja naše države, potreba za stručnim kadrovima i ekonomskog profilu u našoj zemlji bila veoma izražena. Beogradska poslovna škola imala ogromnu ulogu u širenju stručnog znanja iz poslovno-ekonomske oblasti. Zbog toga je period od 55 godina postojanja rada na zadacima obrazovanja i vaspitanja samo po sebi od izuzetnog značaja, ne samo za ovu školu, već i za ukupan uticaj i delovanje našeg obrazovnog sistema za razvoj zemlje. Svakako da veliki doprinos izrađuju Beogradske poslovne škole u modernu i dobro organizovanu visokoškolsku instituciju, jedini članovi kolektiva, njeni profesori i nastavno-stručni kadar, na čemu im podajem posebno priznanje. Za Srbiju znanje i obrazovanje predstavlja jedan od ključnih resursa za ostvarenje strateškog prioriteta, uključenja u ravnopravno članstvo modernih evropskih država i naroda, sa specijalizovanim znanjima i veštinama koje su potrebne i privredi i društvu. Nekadašnje više škole su prve ušle u proces akreditacije visokoobrazovnih ustanova koje smo uveli i primijenili u okviru reforme visokog obrazovanja. One koje su akreditaciju uspešno završile, postale su visoke škole strukovnih studija, visokoobrazovne institucije zasnovane na savremenom konceptu i nastavnom radu i organizovanju. Trenutno u Republici Srbiji postoji 70 visokih škola strukovnih studija sa 320 akreditovanih studijskih programa na kojima studira 65.000 studenta. Visoka škola strukovnih studija, Beogradska poslovna škola je pravi primjer uspešne realizacije naših nastojanja u naprednjem naš obrazovni sistem, posebno da naše visoko obrazovanje izgradimo u skladu sa modernim evropskim standardima i pravcima razvoja i saglasno potrebama našeg društva. Još jednom čestitajući članovima kolektiva Beogradske poslovne škole značajan jubilej, želeo bih da izrazim uverenje da će ova visokoškolska institucija i u narednom periodu uspešno ispuniti svoju obrazovnu i vaspitnu ulogu. Dozvolite da posebno naglasim da unapređenjem i razvojem visokog obrazovanja obezbeđujemo razvoj i prosperitet Srbije zasnovane na znanju, na socijalnoj pravdi i na principima demokratije. U tom pogledu naša zajednička obaveza je da nastavimo s uspešnim radom na obrazovanju i vaspitanju mladih generacija i da time doprinesemo unapređenju našeg društva i prosperitetu našeg naroda. Na samom kraju, apropo obećanja da ne biste pomislili da bežimo te teme, tačno je da sam prošle godine kada smo pravili izmene i dopune zakona o visokom obrazovanju rekao nešto što mi se čini sasvim logično i što danas i vama saopštavamo. Da kad dobijemo status kandidata za članstvo u Evropsku uniju i kad počnemo pregovore, a koje ćemo učiniti tokom jeseni i nadam se tokom proleća 2012. godine početi pregovore, da je sasvim logično
da onda napravimo novi zakon o visokom obrazovanju i sve ono što je deo evropskog prostora visokog obrazovanja bude implementirano u našem zakonu. I ono što je vezano za visoke škole strukovnih studija da bude deo našeg zakona. I ono što je vezano za druge visokoškolske ustanove da bude deo zakona. Jer zakon sam po sebi ne može imati svoju vrednost ukoliko mi ne nađemo rešenje koje će pomoći građanima i razvoju Republike Srbije. Sasvim je logično da će u budućnosti prvenstvo u kvalitetu i, da kažem, najbolji utisak od studenta i izbor predstavljati oni fakulteti i visoke škole strukovnih studija koje budu našle vezu sa privredom i budu ponudile studentima brzo naloženi posao. I da kažem svima vama, bez obzira što sam danas, da kažem, vaš gost, da nije samo visoka škola vaša, neko ko posjeduje znanje, rešenje i sposobnosti. Zbog svih vas prisutnih, ali i zbog medija, moram reći da su naši studenti u proteklih nekoliko meseci pokazali znanje, vještine i sposobnosti na koje mi u visokom obrazovanju Republike Srbije moramo biti ponosni. Želeo bih da pomenem studente Fakulteta organizacionih nauka, koji su na svetskom takmičenju održanom u Njujorku predstavljali Evropu i osvojili 3. mesto. Pokazali su i znanje, i sposobnost i praktična rešenja za problem koji je bio na dnevnom redu. Želeo bih da pomenem studente Pravnog fakulteta, koji su u Oxfordu osvojili 2. mesto, gde su pokazali prvo, evo Mirko mi ispravlja, hvala Mirko, prvo mesto gde su pokazali izuzetno znanje iz oblasti medijskog prava, a moram vam reći da su pitanja postavili predstavnici udruženja advokata, znači struka, jednog dana su studenti bili branioci, drugog dana su bili tužioci, morali su postavljati strašno opšte znanje, kao i posebno znanje za pitanje koje su bila na dnevnom redu i perfektno znanje engleskog jezika da bi bili tako kompetentni. Moram vas posjetiti naše studente Elektrotehničkog fakulteta, koji su u Briselu pre nekona 2 meseca osvojili prvu nagradu na projektu koji je ponos našoj državi i naše visoko obrazovanje. Da ne zaboravim studenta Arhitektonskog fakulteta koji su pre nekoliko meseci takođe osvojili vrednu nagradu. Zašto ovo ponos? Pokazuje se da oni fakulteti i one ustanove, u koje uključujem naravno i vašu školu, koji rade predano na promovisanju znanja, ali i na izmeni sadržaja koje je prilagođeno potrebama privrede i društva i studenti koji to žele da prihvate i da primene vrlo lako nalaze put i do tržišta i do svog mesta, ali i pomažu Republici Srbiji. Ja sam potpuno ubeđen da rešenja koja budemo primenjeni u budućem zakona će biti u interesu i visokog obrazovanja, biti rešenja koja će povećati broj visoko obrazovanih ljudi, kao što je rekao i uvaženi Ilija Samardžić, da povećamo broj visoko obrazovanih ljudi, imamo veliki broj škola, ali manji broj visoko obrazovanih ljudi, ali i koje će pomoći budućem razvoju Republike Srbije. Ako smo deo obrazovnog prostora visokog obrazovanja, a jesmo, taj prostor čini 47 zemalja, 27 zemalja članice Evropske unije i ostale koje to nisu. Ako činimo sve da unapredimo obrazovni sistem, ako ulažemo toliko novca, a ulažemo, onda nema ni jednog razloga da sve ono što je dobro kod drugih primenimo kod nas, a ono što je vrednost našeg obrazovnog sistema da promovišemo kao svoju posebnost i da stvorimo obrazovni sistem koji će biti u funkciji i dobrog znanja i budućeg razvoja Republike Srbije. Hvala. Veliki broj telegrama i čestitki povodom 55 godina postojanja stigao je na adresu Beogradske poslovne škole. Među njima je i čestitka Joakima Webera, rektora Državnog univerziteta kooperativnih studija u Stuttgartu. Da čujemo šta je rekao. Poštovani direktore Samardžiću, dragi kolege, dragi studenti i prijatelji Beogradske poslovne škole, najprej bih želeo da vam čestitam 55-godišnjicu rada škole. U proteklih 55 godina škola je doživjela značajne promene u razvoju. Zadovoljstvo nam je što sa vama toliko dugo sarađujemo na akademskom polju. Ja lično pamtim moj prvi susret sa vama na Berus akademiju u Stuttgartu, sada Univerzitet kooperativnih studija Stuttgart, školske 2002-2003. godine. U tom periodu vi ste bili veoma angažovani u procesu transformacije vaših nastavnih planova i programa, dok je Berus akademija bila angažovana oko procesa akreditacije. Zadovoljstvo nam je bilo da vam prenesemo neka naša iskustva koje smo stekli u poslednje 4 decenije iz provođenja trogodišnjih praktično integrisanih kooperativnih univerzitetskih programa. To je bio razlog zbog koga smo održali više sastanaka u Beogradu, Valjevu, Lacu, Herceg Novom, Stuttgartu, a sve u cilju razmene znanja i iskustva.
Posebno sam zadovoljan što sam imao mogućnost da ispratim proces akreditacije Beogradske poslovne škole. U poslednjih nekoliko godina zadovoljstvo nam je što možemo da ugostimo grupe studenta i profesora iz Srbije u Štutgartu. Svake godine po nekoliko grupa profesora i studenta poseti naš univerzitet, kompanije, ali i partnerska preduzeća. Uskoro će grupa naših studenta posetiti Srbiju, a ja sam više puta pozivan da održim predavanja kako na Beogradskoj poslovnoj školi, tako i na drugim školama sa kojima sarađujemo. Poslednje, ali ne i jedino, jeste to da sam zadivljen inovativnim akademskim razvojem u Srbiji koji podržava ministar obrazovanja Republike Srbije profesor dr. Žarko Obradović. Smatram da je Beogradska poslovna škola spremna za budućnost. Na kraju upućujem najiskrenije čestitke Beogradskoj poslovnoj školi i svima prisutnim. Srdačno, profesor dr. Joakim Weber, rektor Univerziteta kooperativnih studija u Štutgartu. Reći ću o neke informacije vezane za studentsko organizovanje na Beogradskoj poslovnoj školi. U okviru studentskog parlamenta postoje još organizacije Savez studenta i Sportska asocijacija studenta koji se trude borimo se za što bolje uslove studiranja i usavršavanje i studiranje podrazumeva seminare, kurseve i druga razna putovanja i sve ostalo što nam obezbeđuje menadžment škole na čelu sa direktorom profesorom Ilijom Samardžićem. Naša vizija je da škola bude dobro pozicionirana u visokom obrazovanju i da bude primer ostalim visokoškolskim strukovnim ustanovama u Srbiji. Želim da još jedan da vas pozdravim i da vam poželim ugodan provod